Bueno, sartu zaire probo pa ondo gara. 11 otosi ditani otosi. Tai otosi. Kada ga okreneš pa ga baciš. Pokaži da ćeš mi haraj moći kada ga okreneš pa ga baciš. Pokaži ćeš mi kombinaciju kada držiš kosti gar, zakrčiš ga desnom nogom, daš i baraj, on ispakne nogu, ti baciš taj otuš. Kada ćeš u polu među gigantama i zahtije kada baciš haraj goši. Pokaži mi tehniku gušenja kada ste onakav na njiški trena. Pokazat ćeš mi odbranu kada te neko ukrati s leđa. Kada ti ukrati s prijed. Odradit ćemo koši vazu, seriju naginu kačku. Kad spodam svoj prilobutim da možeš ti da je radiš. Onda ćeš koski ga. Prijava,